U stanu ko u stanu, 12 člana porodica, teško prebivalo. Opet, hvala Bogu, imalo je ljubavi i onda živimo, funkcionišemo. A sada ćemo da imamo mnogo više prostora. Decu kad dovedemo ovde preko dana, oni se ne igraju, uveče posle lepo spavaju, porade, pomognu mi oko poljskih radova, pomognu mi oko životinja. I onda su korisni i meni i njima i nauče mnogo stvari. Tako da, vrlo značajno. I poželeo bi svakome ovakvu ljubav, ne samo meni.